Njih 46 imalo je privilegiju da prvi kroče u renoviranu sobu Ive Andrića. Iako imaju samo po 10 godina, već mnogo znaju o našem Nobelovcu. U hotelu Moravica je pisao je romane Jelena, žena koja nema, gospođica, zmija i na Drini ćuprija. Pa sviđa mi se njegova biblioteka tamo. Ivo Andrić je rekao, otišao sam. Iza mene je ostalo sve što su ljudi rekli, kao premičak magle koji se gubi. A sve što su uradili, poneo sam na dlanu jedne ruke. Pa najveći utisak na mene ostalo pripoved Aske i Vuk. Svidalo mi se to kad je Aja rodila Asku i ona je izgledala kao šaka meke mokre vune. Učiteljica Branka Sopić, koja je ovo poslednja generacija đaka, imala je priliku da upozna Andrića. Kaže da ga je srela u Pionirskom parku. Radila je diplomski rad o dečijim likovima u Andrićevim delima i pitala ga je šta je obeležilo njegovo detinjstvo. Na što je on meni odgovorio, ja nikada nisam bio dete. Tada, u to vreme, sa mojih 18-19 godina, ja nisam to baš tako lepo razumela, a sada znam. Hotelu Moravica učenici su poklonili pano sa svojim razmišljanjima o Andrićevim delima. Kad se nađete u ambijentu nekog gde je proveo 3, 4, 5 godina u objektu, gde je to pisao i neke stvari koje se vezuju za njega, mislim da je onda to doživljaj na pravi način. Naš Nobelovac je u Sokobanji prvi put bio 1942. a posle toga je u apartmanu 144 u hotelu Moravica boravio svake godine od 1971. do 1974.